Znate šta, mnogi bi rekli, ona je doktor za showbiz jer izaziva pažnju. Uopšte nije važno koju emociju vam izaziva, važno je samo da o njoj pričate. A kad reši da se pojavi u medijima, onda se o njoj priča. I kada o svemu priča, priča nekako vrlo otvoreno, vrlo iskreno. Ja mnogo volim da razgovaram sa njom. Viđemo se onako na svakih par godina na nekoj od televizija i uživamo. Ispričamo se svaki put kao da pričamo u nečijoj dnevnoj sobi ili u nekom restoranu. E, ali uvek kaže neću da dođem kad nemam o čemu da pričam. E, sad baš ima o čemu da priča, ima mnogo toga da kaže, zato što je napravila nešto što je obećavala da će napraviti godinama unazad i svaki put je to odlagala i samo njoj znanih razloga. E, sad je rešila da kaže ne jedan album, nego dva albuma, ne bilo kakva promocija, nego koncert, ne bilo kakvo predstavljanje, nego Beograd na vodi, sve, megalomanski. Stigla je, dakle, Jelena Karleuša i na medijsku scenu kada je reč o muzici. Dobro jutro i dobrodošla. I hvala ti što si došla ovoga jutra. Zemljotres je u medijima, ali ti si to i rešila da napraviš, jel da? Jovana, pusti sad zemljotres da se vratimo na ovu najavu. Kako čovek da ostane hladan na ovakvu najavu? I zašto ti ne radiš na svakoj televiziji gde se ja pojavljam da imam ovakvog voditelja i ovakvu najavu? Hvala ti za ovakve najave. Ja sam dete novinarke i voditeljke i ja izuzetno cenim kad je neko ovakav voditelj i prosto milina mi je raditi sa profesionalcima kao što si ti i sa ljudima koji rade svoj posao na ovakav način. Hvala ti za ovu najavu. Hvala ti što na svakih nekoliko godina ti napraviš upravo nešto o čemu se jako puno priča kad je reč o mojoj karijeri. Sve što smo ikada ti i ja uradile je bilo stvarno za pamćenje i ostalo i dan danas se gleda i citira, tako da eto, zadovoljstvo mi je da dođem kod tebe u jutarnji program ovom prilikom. Pozdrav svim gledaocima. Stvarno, ja ne dolazim kada nemam puno toga da kažem, mada... Ma ne, ti voliš da pričaš o muzici, a i ti uvijek imaš šta da kažeš. Tako je. Znaš, ti si jedna od onih koja svugde te ima. Ne može, ne drži te mesto da ne možeš da prokomentarišeš i ko izmisli ove društvene mreže da možeš da se svako malo oglasiš na sve teme. Tako je, ali znaš šta, ja sam neko ko ima šta da kaže na neku temu od socijalnih, političkih pa do muzičkih i da se to čuje. To je opasnost društvenih mreža mojih, jer se vrlo čuje ono što ja kažem. Tako da, bez obzira što dobro si rekla, ja nisam ništa snimila 11 godina. Ja sam napravila pauzu. Čekaj, a kad je bila insomnija? 2010. 10. Tako je. Ali moram da ti kažem da se nije osetilo da ja nisam prisutna svih ovih godina, zato što ja, kao što si rekla, vrlo imam šta da kažem na razne teme. I to je, ja mislim, show biznis. I to je, ja mislim, neko koji je uspešan u show biznisu, jer se ljudi vezuju za ličnost, a ne samo isključivo za muziku. Jer oni koji se bave isključivo muzikom, oni imaju slušalce, a prave velike zvezde imaju fanove, vezuju se za ličnost, za stav, za mišljenje, za tu energiju koja se nosi i tako dalje. Ali upravo kad je to mišljenje u pitanju, tu nas malo lomiš, znaš. Nisam ja baš sigurna šta ti misliš. Stvarno? Majke. Pa ja sam mislila da sam vrlo precizna, tačna i jasna u onome što misliš. Pa znaš zašto ti to kažem? Zato što se dešavaju situacije kad ja kažem, evo razmišljam iz svog ugla, ja kažem, evo tačno znam kojim je putem krenula. Uvijek si nešto antiprotivna, uvijek voliš da se oglasiš u ime onih za koje smatraš da su slabiji, da su im manja prava nego što su tebi data, ne samo po rođenju, nego i po statusu u društvu. A onda kada kreneš da pričaš o nečemu što je stav većine, to ne ide uz tebe.
tačno znam na što misliš. Misliš o majskom prevratu. Kako bih ja to nazvala? Ne, čak ne mislim. To meni nije uopšte majski prevrat, moram da ti kažem. Ja to nazivam, pošto je za mene bio majski prevrat, jer se, izvini što sam te prekinula, doživjela apsolutni harakiri, medijski linč, ali postoji tu jedna mala začkoljica. Ja sam na linču odrasla, tako da, i stasala, što bi rekli, i postala ovo što jesam, i pogrešno si ti to razumela. To što ja kažem je uvek ono što ja stvarno iskreno mislim. Ako se mišljenje promenilo, to znači da su se oni koje sam nekada podržavala takođe promenili. Da li to znači da ono što je percepcija da si ti uvek na strani nepravde, da li si tu nepravdu sada osetila na strani za koju se smatra da je moćna? Ne, slobodno reci o kome misliš. Misliš o predsedniku Vučiću i misliš mislim, o... Da. Pa da, pa treba reći tako. Pa evo moram da kažem da kao što svi znaju, ja sam godinama i decenijama unazad imala neku svoju političku viziju i mogu otvoreno da kažem da sam se u te ljude vrlo razočarala jer su pokazali da sve ono za što sam ja verovala da jesu, da je sve bila laž. Evo, ja to mogu da kažem, osetila sam na svojoj koži. Kako si osetila? Pa evo ovako, kada sam iznela svoje vrlo iskreno mišljenje, na primjer o school shootingu koji se desio u maju kada u osnovnoj školi Ribnikar, ja sam iznala vrlo ljudski stav da vidim da se napada predsjednik države za to i krivi od strane jednog dela ljudi. Nazovimo to opozicija. Si smatrala to nepravdom? Tako je, tako je. Rekla sam da prosto za delo jednog malog psihopate ne može da se krivi predsjednik države, jer imamo Ameriku gde se to dešava svaki dan, pa niko ne skida glavu Bajdenu, Obami, Trumpu i tako dalje. To sam rekla, napisala i šta se desilo? Desio se harakiri. Desio se linč i svi znate da je to tako bilo. To što si upravo rekla da ja govorim ono što misli danas većina, ne bih rekla da je tako jer sam ja doživjela napad. Ne da mislim da govoriš šta misli većina, nego da si na strani brojnijih. Uvek si bila na strani onih koji nisu brojniji. A baš zato te pitam. Dakle, da li je tema nekada potpuno postavljamo pogrešno teze, nekada ne razumemo da nepravda može da bude i na strani moćnih. Upravo se ovo to desilo. Da li je to tebe iniciralo da ti kažeš... Mene ne interesuje da li je to Vučić bio u tom momentu ili ja sam iznela svoj stav na tu temu. I šta je dalje? To što se zadesilo da je Vučić bio stvarno nepravedno napadnut i onda se desilo... I šta se onda desilo? I onda su mi ljudi koji su me napali otvorili oči, jer su oni upravo oni koji su se borili za nekakvu borbu protiv nasilja, borbu za prava žena u zemlji gde se žene ubijaju, zlostavljaju, linčuju, gde majke nemaju svoje prava, žene i tako dalje, borba za pravo žena, za jednakost i tako dalje. Upravo se desilo da kada je jedna žena za slobodu govora i mišljenja, za protiv cenzure i tako dalje, krenuli su da cenzurišu mene, da me napadaju zbog mog mišljenja, zbog mog stava koji je bio sve samo nepolitički. Ja sam rekla šta sam rekla. A jesi krenula onda da se inatiš? Tako je. Vrlo sam onda krenula da se inatim, a to im je bila najveća greška. Zato što kad se inatiš sa nekim ko nije standardna pevačica, nego neko ko ipak koristi malo više moždanih vijuga od jednog proseka u show biznisu, onda dođemo do toga da svako može da se nađe i puter na glavi i greške i da neko ko može da sabere dva i dva vrlo može da ih demantuje na razne načine i to se desilo. Ljudi koji su najviše govorili protiv Vučića i vlasti i tako dalje, mislim, ovo se pretvorilo u politički intervju. Pa ja znam, mislim, ja sam krenula od toga. Politički intervju, ali je live, pa ne može ni da se seče. Hrabro sa tvoje strane zvati mene u live emisiju. Mene obično ljudi ne žele da zovu live. A ti si kod mene uvek u live. Ali mene neće da zovu live. Live, jer je, pa plaši se šta ću da kažem.
Ne znam da li se plašiš ili ne, ali mislim da ti nikad nisi bila neko ko se plaši. Ali ja sam bila neko ko uvek zbog istina koju izgovara u live emisijama trpi veliki pritisak i napad. Verovatno će se to desiti. Ali vidiš, sad će ti neko reći, potpuno ti je pogrešna retorika. Možda se Jovana plašila nekada kada Jelena nije bila za Vučića, a danas... Jovana se ne plaši što je dovela Jelenu jer je Jelena za Vučića, a samo je Vučić problem. Jer je percepcija svakoga ko gleda recimo ovu televiziju, aha, evo, znači oni su na Telekomu, što znači da će pričati lepo o vlasti. I kad pričaš o tom linču, ja hoću i to da kažem, dakle, svi prolazimo kroz linč onih... koji se sa tobom ne slažu. E sad, mene... Niste baš prošli kao ja. Ne, ne, ne daj Bože. Niste daj Bože. Ali moram da kažem da ste... Svi smo mi na Telekomu, ajde tako da kažemo. I oni koji najviše idu i demonstriraju na ulici su vrlo na Telekomu, da tako kažem, priključeni su venski na Telekomu. Znači, direktno im transfuzija dolazi od Telekoma, svi oni silni glumci, i to ih je najviše zabolelo, jer ljudi koji govorili govore najviše da živimo u ropstvu i tako dalje, najviše love uzimaju upravo za razne serije, filmove koje snimaju. Zato što zarađuju od svog posla. Ali zašto onda udaraš po nekome ko ti daje da vrlo lepo živiš, za razliku od nas pevača koji od, ajde nazovimo to, od države, svi ćutimo, a ne dobijamo apsolutno ništa. Ovde su najglasniji ljudi koji vrlo lepo žive od države, i to sam rekla, i tu su mi zamerili, i onda su sve one, svi oni protesti su se u stvari odjednom pretvorili, više niko nije pominjao ni decu, ni nasilje, ni Vučića, prebacili su se na mene. Pa dobro, bi povukla danas to što si rekla za glumce? Ne, apsolutno. Za glumce? Da. Ne, samo bih dodala. Još sam u među vremenu saznala koliko su, kažem, ne svi, ali mnogi licemerni koji tvrde da teško žive, a mnogo više su od države dobili i poštovanja, i priznanja, i materijalnih sredstava od, na primjer, nas pevača. Pa mi ne demonstriramo, ne držimo nikakve govore, nego ćutimo i radimo svoj posao i tako dalje. Stalno se glumci postavljaju kao nekakva elita u odnosu na pevače koji su tu kao neki manje vreme. Mi smo svi u show biznisu, mi smo svi zabavljači, pa i sportisti su zabavljači, okruženi ljudima u nekakvim arenama. Pa dobro, ali glumci su završili FDU, fakultet drame. Najbolji glumci nisu završili, ali svakako završili ili ne, oni se svi postavljaju kao neka božanstva u odnosu na pevače. Da ne pričam kolika je popularnost pevača i snaga pevača u odnosu na glumce, jer velike zvezde u muzici su neko ko vrlo, vrlo ima ozbiljan uticaj na društvo, a za većinu glumaca u današnje vreme, ovih mladih koji snimaju serije, ja ne znam ni ko su. Ne znam ni šta glume, ali oni stalno glume o nekim serijama. Dobro, ali... I nesrećni su. Ajde da ne pričamo više o glumcima. Da, nećemo o glumcima, ne. Hoću, pričat ćemo o tema. Imamo vremena koliko hoćeš. Stvarno? Stvarno, pa ja sam te zvala da se ispričamo. Da pričamo, bravo. Znaš šta, ko zna kad ćeš ponovo da izdaš album? Ja se nadam da ne posle 11 godina, jer ću tada imati jako puno godina. Vidim, ne znam, ja sam u ovom poslu skoro 30 godina, verovala ili ne, vreme ide. Jeste, napravila sam dugačku pauzu, veliku pauzu, ali smatram da sam se nekako iskupila, nisam izdala jedan, nego dva albuma i puno pesama, 19 pesama. E, koje od tih pesama, ajde sad kad već pričamo, kad si prešla na drugu temu... Ne, ne, vratit ćemo se, pa ti znaš. Ja znam koje su tvoje omiljene teme. To su i moje omiljene teme. Pa i zato što ja volim da... Da me pitaš nešto što niko ne sme da me pita. Ma, ja ne mislim čak da ne smeju da te pita. Pa neće. Znaš, ja gledam... Da, nećeš. Ko zna šta će da kaže? Pusti probleme. Pa zbog sebe. Ali je meni ta teza zašto mi pevači ne možemo, a glumci mogu. Dakle, meni se ta teza ne dopada. Zašto? Evo sad ću ti kažem. Zato što ja mislim da svako ko dobro radi svoj posao treba da za svoj posao bude plaćen. Dakle, Telekom i SBB se na tržištu bore za proizvod. Mi smo proizvod. Kad kažem mi, mislim na televiziju. Mi smo proizvod. I ko želi da nas ima, taj će nas imati. Nije to stvar da tebi država kaže nemoj da pričaš o ovome zato što si na Telekomu. Jer svako ko ima Telekom vrlo dobro zna da na toj
platformi postoje profesionalne televizije koje se bave svojim poslom. Ja ne mogu reći da na drugoj platformi postoje isto tako profesionalne televizije. Smatram da si apsolutno u pravu. Ne mogu reći, ali to je sad, kako ti kažem, evo sad ja iznosim mišljenje, pošto si me ti, a inače to ne radim. Ali, zato što to mislim da negde i nije profesionalno. Pa grešiš, ja smatram da najozbiljniji voditelji i novinari imaju svoje mišljenje. Da, ali mislim da postoji nepravda kada su u pitanju sve profesije. Nepravda vlada sve to. Tako je. E, i sad, u tom smislu... Ali, izvini, sa druge strane postoji i tu kategorizacija. Imaš, jer ako smo rekli da je Telekom firma koja želi da i angažuje ljude koji će doneti zaradu toj firmi. Ja upravo to hoću da kažem. Kada Telekom, na primjer, ulaže u nekog, on ulaže da bi zaradio, a ne da bi poklanjao. Zato i hoću da te pitam. Narodske pare, kako kažem. Tako je. Znači, Telekom ima interes od serija. Ima interes od televizija. Ima interes i od pevača. Jer to radi i drugi kablovski operator. Koji je interes od pevača? Pa ja smatram da, na primjer, u meni Telekom može da ima veliki interes. Zato što ja mogu mnogo, mnogo da zaradim kao što može Željko Joksimović, kao što može Zdravko Čolić, kao što mogu ozbiljni ljudi koji mogu da utrostruče ono što je uloženo u njih. Novim albumima, novim projektima, svojim likom da zarade. Telekom je firma koja samo prosto angažuje kao kada angažuju Jokića, košarkaša i Seku Sablić i tako, zašto ne bi angažovali i pevača. Ali da li si primetila da samo ako angažuju nekog pevača dolazi do problema? O tome ti pričam. Primetila sam zato što to jeste problem godinama unazad. Dakle, Telekom je nekada imao sistem da, ne znam, uz prodatu karticu dobiješ nečiji CD. Tada se pričalo o tome kolika je remitenda, koliko je vraćenih CD-ova i tu se negde merila uspešnost onih koji izdaju albume za Telekom. Dakle, kako ti danas meriš i kako će Telekom da izmeri svoj benefit od izdavanja tvog albuma? Pa mislim da se to u startu, u prvih nedelju dana već i vidi i zaradi i utrostruči. Kad je reč o, konkretno ako pričamo o meni, ja sam neko ko nije izdao jedan nego dva albuma i na primjer da je Telekom bio sponsor mojih albuma, ja bi samo od digitalnih... A čekaj, a nije? Ne, Telekom nije sponsor. A nije? Ne. Kako sad nije? Ja sam... Telekom nije sponsor mog albuma. Aha, nije. Mojih albuma, ne. Pa vidiš, to je onda potpuno pogrešna percepcija. Ne, molim te, ajde da pričamo o pogrešnim percepcijama, zato sam i došla. Ja sam videla nekog čoveka u Skupštini koji tvrdi da sam ja od Telekoma dobila 1,5 miliona eura, onda je došlo i do 3 miliona od Telekoma. Telekom nije sponsor mog albuma. Pa ta isti čovjek priča da je Tanjuk dobio 6 miliona od Telekoma, pa to isto nije tačno. Ali ja imam... Hoću ti kažem, za to postoje institucije, tužiš ljude, ideš dalje. Pa ja sam ih tužila. Ja si ih tužila? Sve sam ih tužila, ali znaš, moj život se pretvorio u dobijanje tužbi i sedenje po sudovima već godinama unazad. Ali evo, ja moram opet da kažem ono što očigledno ljudima ne odgovara nekim. Telekom nije sponsor mog albuma, ni jednog. Ja sam angažovan od strane Telekova, mogu i ugovor da vam pokažem i mogu da vam pokažem čak i za koje pare, mada je to klauzula postoji o tajnosti, da budem zaštitno lice određenih njihovih formi, platformi, kako se to, kako oni to... Pa dobro, usluga, servisa njihovih. Servisa, paketa i tako dalje. Dogovorili smo se čak i da ću se pojaviti u jednoj epizodi neke serije i tako dalje. Eto, to. Telekom nije sponsor mojih albuma. Tako da ovaj... Znači ti prodaješ svoj lik? Oni preko mog lika reklamiraju svoje servise. Dobro, razumem. Ali konkretno za albume nisu bili sponzori i meni je jako žao zbog toga, zato što su sponzori mnogim drugim pevačima i to nije bio problem. Ali je problem i Jelena Karleuša, jer sa mnom je stalno neki problem, a u stvari problem je zato što sam rekla ono u maju što sam rekla i to tvrdim i sad. Da. I kada si onda razmišljala, pre koliko si imala završen prvi album? Kako si to radila? Jel si albume radila paralelno ili su ti stizale pesme pa se onda, jel si imala koncept kao što danas nam predstavljaš koncept? Tako je, sve koncept kod mene. Ili su ti dolazile pesme i ovakve i onakve, tražila si ovakve i onakve i onda shvatila da imaš žanrovski
dve potpuno različite stvari. Ne, ja uopšte nisam tražila pesme jer sam shvatila da autora koji će napraviti ono što ja želim nema i onda sam se bacila da sama to sve napravimo. Okupila sam ekipu ljudi, mnogo mojih kolega. Imala sam jedan veliki onako životni i karijerni peh, a to je da je preminula žena koja je meni napisala sve albume u karijeri, Marina Tucaković, i tu sam ja bila u jednom karijernom problemu, ajde tako da kažem, da nađem nekog ko može da parira takvim tekstovima koje ona meni pisala čitavu karijeru od skoro 30 godina. I onda sam se okrenula mladim autorima i kolegama, naravno ne iz moje branše, ali vrlo talentovanim. Otkrila sam Mimi Mercedes, otkrila sam MC Sajsi, otkrila sam Gazda Paju. To su ljudi koji tako talentovano pišu tekstove, a da nisu samo hip-hop, reggaeton, rap, trap i tako dalje, nego mogu da pišu i vrlo komercijalnu muziku kao što je moja i tako dalje. I ja smatram da su oni neki nastavak velikih tekstopisaca iz prošlosti i da će tek pokazati, i u stvari pokazali su novim albumima da mogu. Milan Stanković mi je, na primjer, napisao, komponovao jednu pesmu da je bilo sreće. Moj kolega Željko Joksimović bi mi dao jednu pesmu, ali on ima nešto protiv mene, očigledno. I samo je onaj kog studio. Znaš kakav je Željko? Pa vidi, ja znam kakav je on, ali kako smo napravili onaj kog studio u kome se i dan danas priča, i sudeći po klikovima i broju pregleda koji te pesme imaju na muzičkim platformama, greota je da mi to ne ponovimo još jedno. Greota. Greota, stvarno. I da ne sarađujemo. Ali on ima neke druge favorite kad je reč o pevačicama. Ja nikad to nisam bila, nažalost. Ali eto, možda preko supruge dobijem neki poen, pa možda se seti imen. Da, da, da se vidi koliki u stvari utjecaj ima supruga na svog supruga. Pa pokaži se sad. Pokaži se, da. Imaš mogućnost. E, ali kada pričaš o tim mlađim autorima, dakle, morala si opet da smisliš kako da ih okupiš. Tako je, ali bilo je i puno stranaca, moram da kažem. Naprimjer, onaj video koji smo snimili, to je radila filmska ekipa na čelu sa Ruskinjom. Aha, to mi je baš interesantno. Ona je bila direktor fotografije i napravila je sve to tako. Zoran Birtašević je osmislio čitav taj koncept, look i tako dalje. Sve fotografije i oba kavere za oba albuma je radio Britanac. Morali smo da napravimo nešto što ovdje kod nas nema, a što će zadovoljiti ono što želimo, jer ovdje to niko nije mogao da napravi i da ispratiti neke naše ideje. Šta su ti inputi bili? Inputi su da više sve ono što se desilo u ovoj pauzi dok ja nisam snimala, a desila se katastrofa, ne bude ono čime se publika zadovoljava. To je trash muzika, jeftina produkcija, pevači od 3 dinara i jogurt pesmice koje traju bukvalno mjesec dana. Zato su i počeli da izbacuju pesme na mjesec dana, jer toliko im singlovi i traju. Ili albumi za koji nemaju ni jedan veliki hit i tako dalje. Tako da ne pričamo o videoprodukciji, da ne pričamo o vizualnom identitetu, o konceptu, ideji. Koncepta, ideje nema. I kad je reč o tom video identitetu, a kamo li o pesmama, kamo li o tekstovima, kamo li o produkciji koja mora da ide ispred svog vremena, jer kad se poslušuje ova oba albuma, one jesu onako naišla na neku vrstu noža, jer su ispred svog vremena. Pa ne, čak drugi ne. Čak drugi ne, drugi je... Komercijalan, ali... Pa mislim, drugi je više ti i tvoje pevanje... Pa da, ali ja nisam želela da budem ja. Ja sam želela da budem nova ja. I zato sam i izdala dva albuma da bi sa prvim pokušala u Srbiji da predstavim nove trendove, nove zvukove, i to se na kraju i desilo, a onda sam im pametno pustila i ovaj drugi album gde su oni više prepoznali onu staru Jelenu Karleuš, ali ja ne želim da budem stara Jelena Karleuš. Ja želim da budem nova Jelena Karleuš. Pa što? Pa zato što je sve što je staro deo prošlosti.
I bez obzira, onda ja odlazim u legendu i mene slušaju neki ljudi koji su sa mnom odrasli. Ja ne želim da budem legenda, ja želim da budem neko koga slušaju i klinci i žene koje su, na primjer, naše godište i od 15 do 55 ili 105, nebitno, da nemam tu granicu u godištu i želela sam da serviram nešto što je novi zvuk. Da sam ja opet Jelena Karleuša koju svi vole iz 2005. To bi bio korak unazad. Ja sam sigurna da svaki marketing menadžer i neko ko se bavi show biznisom, na primjer, na zapadu bi rekao za ovo bravo. Da, ali da li imaš taj problem sad kad ti rekla hoću da... Izvini, bez velikog napada, stresa, nerazumevanja i tog početnog noža nema pomeranja granica. Ja sam znala kako će oni reagovati na prvi album. Ja sam to namjerno i uradila. Ja sam znala da su oni ogrezli u nekim... Ko su oni? Publika. Da su u posljednjih nekoliko godina slušali isključivo neki jeftini folk uvežen iz drugih zemalja koji čak nije ni skup, nego jako jeftino. I onda se to sve pretvorilo u jednu papazjaniju nekvalitetnu i ljudi su, znaš, publika konzumira ono što im se servira. A kad im se jako dugo servira, koju reč da upotrebim, a da ne zvuči grubo, loše jelo. Ajde tako da kažem. Ono što se ne jede. Oni na kraju to počnu da jedu. Oni, jer u nedostatku kvalitetnih, zato ja kažem, na primjer, da Željko mora više da snima. Jer da ljudi kao što su Željko i Joksimović snimaju stalno, ne bi se desilo da mi imamo apsolutno muzički ljude koji ne zaslužuju da se bave uopšte muzikom, a imamo ih u velikom broju. Drugo, danas je sve u tom nekom sticanju klikova, pregleda, lajkova i tako dalje na Spotify-u i tim muzičkim platformama. I onda dolazimo u situaciju, evo kao u Americi, da na primjer neki Lil Mix ili Lil Pix ili kako god, novi izvođač, ima milijardu pregleda na YouTube-u, na Spotify i tako dalje i da gazi jednu Beyoncé, na primjer, ali Beyoncé krene na turneju i u prvih mjesec dana prijavi zaradu od 1,6 milijardi dolara zarade, a sljedeće godine Lil Pix Mix nući, čući, neće postojati. Pa da, ali vidiš, ti kad pričaš o showbizu, showbiz je... Do ovog držanja govora. Tako je. Da, u showbizu u Americi ti radiš da bi između ostalog i zaradio. Jel u Srbiji može... Pa dobro, i da bi trajao. Ali da li ti u Srbiji možeš da povratiš uloženo i da zaradiš? Konkretno što, kad je reč o meni, ne. Pa znam, ali zašto? Ali to se zove želja da se pomera granice, da se pruži... Pa znam, pomeraju je u svetu, pa zarađuju. Pa dobro, mi smo Srbija, mi smo jako siromašni, naša karta je jeftina, naši nastupi su jeftini. Jer ako ja dođem, ja dolazim u situaciju da je kostim koji nosim na nastupu skuplji nego moj honorar. Tako. Ali mi je lepo, stvarno, bude puno ljudi i ja se jako lepo zabavim. Ali, top se provedeš. Ja top se provedem, da. Ali ja sam stalno na nuli jer sve zarađeno uložim. I šta radiš sa tom garderobom koju si nosio? Sa garderobom? Pa uglavnom poklanjam. Jel poklanjam? Svima, da. Dobro. Poklanjam svima jer ja nikad nisam ponovila dva puta. Znam, pa zato te i pitam i to mi je interesantno. E, ali htjela sam malo pre da te pitam. Kažeš, ja danas imam, ne znam, 45 godina... pre 30 godina sam počela. Da su mi zabranili da izgovaram koliko imam godina. Zašto? Ljudi iz menadžmenta. A zašto? Taj seksizam. Zato što je to kao da opsuješ nekom, znaš, ono, ženi kad kažeš da ima 45 godina, kao da je opsuješ majku. Mislim, eto, tako se uvredi i u show biznisu je to, nažalost, pogotovo kod nas, jednako staro gvožđe, ono, groblje i tako dalje. A baš me i to interesuje, pošto ti ne deluješ ni staro. Niti ću. Niti deluješ umorno. Da li je to još jedna stvar... Tako, borba. Da, pa još jedna
predrasuda koju ćeš morati da razbiješ. Ne, to je još jedan balkanski stereotip koji ja vrlo razbijam i vrlo se borim protiv toga. Jer ja sam napisala, čak sam to negdje i napisala novinarima kad kažu Jelena Karleša po zagradi stave broj godina. Zašto se stavlja ženama broj godina, lupam intervju, story, Jelena Karleša u zagradi 45. Why? Napisala sam da mi odmah stave 150. Za svaki slučaj, jel? Ne, odmah neka mi stave 150. Ali ja se izjašnjavam kao 18. Jer imamo pravo da biramo i šta smo, da li smo on ili ona. Evo ja biram, ako imamo to pravo, da smo fluid gender, da smo on, ona, ono, ja biram da imam 18 godina. Zašto? Zato što ti 18 godina omogućava u show bizu šta? Zato što mi 18 godina olakšava da ne moram svakom kretenu na društvenim mrežama da objasnim da 45 godina je samo broj ako neko izgleda fantastično, radi svoj posao fantastično, i izgleda mnogo bolje, radi svoj posao mnogo bolje, energičnije od nekog koji ima 20. Ali zašto bi ja to objašnjavala? Stavite mi 18. Dobro, ali da li misliš u stvari da, znaš kad kažu dolaze nove generacije, pa ja imam 42. Ja se izjašnjavaš tako? Pa izjašnjavam se. Mislim, šta me briga? Kako ti kažem, ja mislim da ja izgledam super za svoje godine. Mislim da mi se godine čak ni ne vide. Isto, isto. I uopšte nemam problem još uvek sa svojim godinama. Ali ljudi imaju problem. Pa mislim, šta me briga? Zato sam rekla, ako mi stavljate godine u novinama, stavite 150. Pa znam, ali lakše ti da imaju problem s tvojim godinama nego sa svim tvojim stavovima. Pa oni imaju problem sa počeši od moj... Mislim, za ovo prvo te ne interesuje, a za ovo drugo te interesuje. Zato ja i pričam na sve te teme. Kad kažu zašto se baviš time, ti treba samo da gledaš tvoje posla i da pevaš. To ja nisam, to nije moj stil. Više, ja mislim da je to baš pamet. Gledaš svoje posla, nemoj nikoga da diraš, da te ne bi dirali i tako prođeš kroz ovaj svet. Ali to nije show biznis. A šta je show biznis? Provokacija? Show biznis je provokacija. Pa jeste, show biznis je provokacija. Jer show biznis je intriga, show biznis je šok, show biznis je hype. Jeste, a onda dođeš kući i skineš šminku, pošto znam... Sigurno ne, nisam našminkana i ovako obučena kući. Znam kako izgledaš po kući kad se šetaš, mama, dve ćerke, potpuno u jednom normalnom kućnom ambijentu i kreneš da čitaš sve to i nerviraš se. Ne, ne, samo pravim plan. A ne nerviraš se? Moje nerviranje je konstruktivno. Aha. Jer oni su velika motivacija. Opet, kad pitaćeš me, ko su to oni? Pa oni su oni koji pišu komentare bez identiteta, bez slike, bez uspeha, bez ikakve težine njihovih reči. Oni svi negde nešto imaju svoje mišljenje. I onda ti daju motivaciju da ih stalno demantuješ. Ja... sa njima beskrajno zahvalna. Stvarno? Da. Zato što su oni moja najveća motivacija da se borim. Da me svi hvale. Da mi svi govore, ti vidi, prešla si igricu, skidam ti kapu, kako izgledaš, kako si uradila sad ovo. Ja bi opet napravila pauzu od 11 godina. Ovako. Ja imam neverovatnu lavovsku želju i energiju da to što ključa u meni, a to je bes, pretvorim u ludački nastup, super koncert sa puno energije, da smršam, da izgledam što bolje, da pevam još bolje, da mi koncert bude još bolje. I zahvalna sam im što me guraju u napred. Nesvesno, ali... Da, vidiš. I tiz boti tiz. Da, pa dobro, super, super ako je to tako, jer je na kraju dana najvažnije kada smo sami sa sobom kako se osjećamo na temu svega što se dešava oko nas i što smo uradili. Ako se ti osjećaš dobro, onda je to za tebe i jedino važno. Postoji jedna pesma koju sam otpevala, zove se Radim na bol. Zamisli kakvu zver je srpski showbiz napravio kada je ona sebe narihtala da radi na negativno. Na negativni potisak. Takve osobe su nepobedive. Jer
Šta ti možeš nekome koje je naučio i zna da funkcioniše samo kad ga udaraju? Hvala Bogu, mene jako puno udaraju sa svih strana, tako da bukvalno mi daju svežu, novu energiju da se kroz odbranu bavim svojim poslom energično i sa puno motiva. Problem velikih zvezda u Srbiji i svuda na planeti je što im nedostaje motivacija. I onda se povlače, uradili su sve što su uradili, oni su sasvim zadovoljni svojim karijerama i nemaju više motivaciju da kidaju i da grizu. Evo, na primjer, ja iskreno smatram, Željko će nas ubiti zbog ove emisije, da misle da neko treba ozbiljno da nagazi Željka sa nekim, neki reper, na primjer. Reper? Reper, neko nebitan, ajde tako, da bi se on probudio, da bi rekao, vidi mali, sad ću da ti objasnim neke stvari i da radi svoj posao. Da, pa dobro, Željko je napravio, gotovo, on, znaš, mislim, i ti znaš kako on razmišlja, on misli da kad se vi koji ste majori uspavate, da onda kad nema ove kisele vode, daj mi kisele vode koje ima. Dakle, i to je ovo o čemu si do sada i pričala. Tako da, probudio se. Znaš šta, koliko mu je trebalo? Kada je reč o autorstvu. Koliko mu je trebalo da se probudi? Manje nego tebi da izdaš album. I to što kažeš. Ali ja onda uzmem pa napravim veštačke frke. Da. Da bi zatalasala, jer frka je hype maker. Frke za koje ljudi misle da su frke, meni jako puno pomažu da na najperfidniji način dođem i do onih koji možda ne bi ni obratili pažnju. Nedavno smo imali ovo posle koncerta, lupom ovo sa zvezdama Granda, ja sam to stavila i u najavu, pa ti dajem šlagvort, jer to je meni bilo, ja sam samo njih čekala kad će da se nalepe, jer sam ja znala kako će oni da odreaguju. A kako su odreagovali? Izvini, ja sam im 6 godina pravila najveću gledanost, sada kad su na nivou statističke greške, oni naravno da će reagovati. Pa dobro, ali nisu baš na nivou statističke greške? Pa ne bi bila tako sigurno. Pa mislim, gledala sam rejtinge. Da li si čula, pa videla sam ja rejtinge. Da li si čula ikoga koji u zadnjih godinu, dve pomenuo zvezde Granda? Ja ne, sem ako oni mene ne pomenu. Tako da sam ja znala da njima treba malo marketinga. Ja sam očekivala iskreno da mi se zahvale, ali nisu. Ali evo, ja sam im poklonila da se 2 dana piše i o njima, nesrećnima, koje više stvarno, od kad sam ja otišla iz Zvezda Granda, ama baš niko ne pominje, niko ih više čak ni ne slika kada ulaze tamo, nikog ne interesuje kako su se obukli, šta su rekli, nema mimova, ne svađaju se po društvenim mrežama zbog njihovih stavova, niko to, klinci to više ne gledaju, to je umrla franšiza i ja sam im dala malo veštačko disanje. Ali ti nedostaju Zvezde Granda? Ne, zato što sam to radila 6 godina, upravo ono malo pre što si mi rekla, bez para. Bez dinara. Kako bez para? Da, apsolutno bez dinara. Pa ti sve radiš bez para. A tebe optužuju za toliku lovu da si dobila. Ja sam to govorila u emisiji Zvezde Granda. Da ja 6 godina radim bez dinara. I da sam ja samo na krpe uložila i pukla se. Ja sam išla da radim i da pevam, da bi imala šta da obučem na snimanje Zvezda Granda. Dobro, si donela sigurno nešto dobro. Donele su mi to... Mislim, jer ne bi radila, nisi ti glupa žena koja sedi negde 6 godina i kao sedim ovde i neko me iskorišćava. Pa znaš šta, draga, ja sam samo iskoristila to da me konačno neko pustio na televiziju, jer sam godinama bila zabranjena. Oni su dali šansu ne samo meni, nego i jednoj Viki i Đorđe Davidu, pa nisu napravili ništa. Svi smo imali istu platformu. Zašto sam ja koristila, a oni nisu? Stvar je do mene, a ne do platforme. Jer imate sad tamo nekih, ne znam koliko metuzalema koji ne prave gledanost. Daj mi platform, napravit ću od nje najgledaniju formu. Imamo iste početne pozicije, neko je nebitan, a neko napravi hajp. Ali ja sam radila upravo zbog toga, da bi bila vidljiva, jer vidljivost je ono što je meni u tom momentu falilo, jer sam pre toga bila baš puno godina zabranjena u svim medijima. Opet zbog svog jezika? Pa da. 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 Pa i sad sam. Ja sam se, na primjer, pojavila samo posle 15 godina na Pinku, samo u jednoj emisiji. Ovaj hit tweet je bio i opet su me zaranili. Pa dovoljno ti je bilo to jedno. Ali ako je za uteku, pokazali su mi da je rating bio 32, share, ne znam šta, 32, najveći ikada.
istog momenta sam posle toga zabranjena, tako da ni donošenje rejtinga nije neko osiguranje. Čekaj, ko tebe zabranjuje? Pa zabranjuju me svi oni ljudi koji su tu na nekim pozicijama i kojima ja iz ovog ili onog razloga smetam. Evo, ja nisam zabranjena ovde, nemoj, molim te da... Pa da, ali mi je, mislim, znaš, te priče kao zabranjeni u medijima, znaš... To je potpuno budalašte. Pa ja sam čitavu karijeru zabranjena na RTS-u. Čitavu karijeru. Čitavu karijeru. Pa čekaj, i dalje? Je to u redu? Pa tako je. Evo, svi su se izmenili, promenili, došle, evo, čak i kažu da podržavam vlast. Evo, ja sam i dalje zabranjena. Znači, kažu da podržavam vlast i dalje. A ja sam zabranjena. I dalje ti nisu sredili ljudi iz vlasti da završaš na RTS. Niti su skinuli embargo. Dobro, ne znam šta još da uradim, ali šalu na stranu, da li je u redu da neko umjesto da se bavi muzikom i svojim poslom, to je kao da igramo ti i ja fudbal i dva smo tima, ali se meni vežu noge. To je nefer. Dobro, naravno da jeste. I ja opet dajem gole. To je nefer. Zamisli da mi nisu bile vezane noge. Puno bi ja tu golova, došla bi do te lige šampiona. Ko zna, možda i ne bi. Mislim, ne znaš, evo sad kad pričaš kakva si, vidiš kako je tebe taj inat vodio kroz život. Ali onda bi se inatila sa nekim svetskim facom. Aha, to misliš da bi bila velika razlika. A ovde je sa ono Viki. Mislim, kad kažem Viki, ne mislim na Viki, nego ona mi je parametar za ono nešto baš ono... Ali ja mislim da ti Viki baš nedostaje, pošto je pominješ, vidiš nekoliko... Pa ja sam Viki tražila da bude u Zvezdama Granda, ona zbog mene je i postojala tamo, jer nisam imala na kome da vežbam razne tehnike, retoričke tehnike. E, a sad kad pominješ to RTS, sećam se ono kad si, to je bila prošla Nova godina u Beogradu, je li tako? Tako je, ni to nije bilo na RTS-u. Pa bilo je možda na studiju B. Bilo je na B92 i mogu da ti kažem da smo razvalili sa rejtingom, ali RTS nije pustio ni jedan jedini sekund. Dobro, to mi je nekako bio pokazati. To je bio onaj, bio je, ti ga verovatno znaš, ja ga nikad nisam upoznala, sam mnogo mlađi od njega, Tijanić. On je prvo svoje, kad je postao direktor RTS-a, on je ušao u jedan ovakav velelepni studio i rekao je: dok je on tu, Jelena Karleuša se neće pojaviti. I studio je bio u nekim kružnim... Izvini, ovde me napadaju. U mom studiju čim krećeš da pričaš tako, ti je niče napadate. Neko tako da razmisli da ćeš nastaviti. Da, samo što je ovaj studio ukusno i lepo napravljen, a onaj RTS u studiju imao neke kružne ovako... Dobre, sećamo se svi te priče. Znaju ljudi uopšte tu priču? Hoće li podsjetimo? Njega su ti kružni neki pokreti, scenografija podsjećala na moje grudi. Čovek je rekao da ga to podsjeća na moje grudi i da se ja više tu neću pojaviti. I nisam se pojavila. Da, čak nikad je ta scenografija skinuta, da. E, ali vidiš, to su neki možda i seksistički momenti i nepravedni momenti koji se meni dešavaju, ali neverovatno je to što se mojim pravima niko ne bavi, jer ja delujem stalno kao da mi prava nisu prekršena, pa... Pa dobro, ali to je nešto što je rezervisano za žene koje niko ne žali. Tebe niko ne žali. Prema tome, ne odaješ utisak žene koje je potrebno da te ja sad zagrlim, recimo kao tvoja prijateljica, da te utešim. Ali da li je u redu da mi se stavlja meta na čelo? Ne, to apsolutno ne. Ali isto tako se smatra da možeš to da podneseš. Ali šta sad to znači? Ako mogu da podnesem, onda me šutiraju u glavu. Poenta je sledeća. Kada se nekome stavi meta na čelo, na primjer u Skupštini, izgovori se apsolutna laž. Da sam dobila 1,5 miliona od Telekoma. U stvari, ne čak ni da sam dobila. Čovek je izgovorio da ću dobiti. On je meni u momentu potresa u Srbiji stavio ozbiljno meto na čelo. Jeste, pa kako ne? I ja sam bila neko ko niti je dobio 1,5 miliona, niti je imao bilo kakvu zaštitu i niti sam imala neka udruženja za ljudska prava, niti za neke feminističke, ženske, neke organizacije. Niko nije stao uz tebe, apsolutno nije. Pa sam morala da se branim sama. E sad, problem je što ja kad se branim, to jako dobro radim. Pa onda ispadne da sam ja u stvari agresivnija strana, ali nemojte me dirati, neću vidjeti. Imaš nekad prekomernu upotrebu sile? Na šta? Kada neko stavi metu na čelo meni i mojoj porodici, ja
I ja ću reagovati to što sam ja silna žena i što se moja reč daleko čuje i ima ozbiljnu težinu, to je sad već njihov problem. Ali, znaš, da ljudi šetaju po onim nekakvi demonstranti i da ispred Skupštine izgovaraju moje ime kao nešto što je problem u ovoj zemlji. Žena koja je zabranjena, omalovažavana, čije su prava celu karijeru kršena, to je jedna velika budalaština i nepravda i naravno da ću reagovati. Dobro, ali isto tako nekako mi se čini da i kad si bila protiv vlasti, a bila si onako žestoko protiv vlasti. Onda ti kažem, ja nisam ni protiv koga. Ne, ne, čekaj, kad si bila. Bravo, evo, dala si mi super šlagvort. Nisu te štitili opozicionari u to vreme i nisi bila njihova. Ja nisam bila nikad ničija. To ljudi moraju da shvate. Jesi bila Čedina? Samo malo, pa evo, ja sam Čedu podržavala i stvarno mi je on super lik i ja ga stvarno gotivim i tako dalje. Ali moram da kažem jednu stvar. Kad je opozicija bila vlast, opet mene nisu zvali da pevam ispred Skupštine. Opet sam ja bila crna ovca u svakoj priči. Opet su neki drugi pevali ispred Skupštine. Ovi koji su podobni, jeli, to su ono, srpske majke i tako dalje. Ja sam uvek bila neki srpski problem, ajde tako da nazovemo. I ja sam podržavala ljude koji mene nikada nisu podržavali. Onda sam rekla, čekaj, pa to i nije baš fair. U jednom momentu to se desilo, ovo ću ispričati, ovo nikad nikom nisam ispričala. Ja sam podržavala ljude, stvarno su imali dobre neke poteze i tako dalje, iz Demokratske stranke, na Twitteru. Da bi mi u onaj, kako se zove, direct, kako se zove na Twitteru direct, u onako privatne poruke, stigla poruka od, u tom momentu on je bio potpredsednik Demokratske stranke, da me zamoli da ih ja više ne pominjam. Tu su sa mnom završili. Što? Bilo ih je sramota da ih ti pominješ? Ne, da sam ja negativna za njihov imidž. Pa ko ti je to napisao? Pa ne mogu da ti kažem. Mislim da se zvao Borko. E, rekla sam. I kako si se osjećala? Ljuto? Pa kao... Prosto kao javna ličnost sa najvećim brojem pratilaca i sa najvećim impaktom kada doživi da neko koga braniš ono srcem tako je odreaguje na što je nisam odgovorila. Napisala sam okej. Okej. Okej, šta da mu kažem? Šta da mu kažem? Eto, tako se, mislim, pravi pametni političari i prava pametna politika koristi velike, jake igrače u svim sferama društva da ih na neki način pridobiju i da budu na njihovoj strani. To rade i u Americi. Apsolutno, pa u Amerika je to izmislila, mislim, prema tome. Tako, tamo imate J-Lo koja peva, ne znam, Bidenu na inauguraciji. I Beyoncé, Obami i tako dalje. I to je sasvim normalno. Ali ovde ko peva, ne znam, Vučiću, on postaje veliki problem, bez obzira što čovek ima 70% podrške na izborima. Ne, znaš šta je meni bilo čudno? Meni je bilo čudno što ti si već dala jedan intervju, ja mislim, pred prošle izbore gde si rekla, ne znam, glasat ću za Vučića. Svi smo znali šta ti misliš kada je reč o glasanju i izborima na kojoj si strani. Evo, pa kako ste znali? Pa ne, zato što si dala ta intervju. Tako, ali ovako ću objasniti. Mislim, a to je tvoje pravo da glasaš za koga god hoćeš. Mislim, glasaj za koga god želiš. Apsolutno. Zar se ne borimo za to? Pa borimo se za to. Da, evo, ti znaš da kad sam to rekla, da sam ja raskrstila sa decenijskim prijateljima koji su mi to zamerili. Što? Pa zato što im se nije svidelo što imamo drugačije viđenje. Političke stavove. Pa to nije politički stav, to je ljudi realnost. Jer ovi se zovu na izborima statistička greška, a majstor igrice se zove 70% ili koliko je. I onda kad to kažeš... Pa dobro, ali nisi ti za njega? To nisam ja izmislila. Zato što je većina za njega? Ne, nego zato što je sposob... Ne, ne, upravo, ne, ne, ne. Većina je samo produkt njegovog rada. Čovek je sposoban da uradi to, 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 to i to i da za njega glasa toliko i toliko ljudi. To što su ovi nesposobni da igraju
u tom rangu igricu zvanu politika, socijalne teme i tako dalje, to meni govori kao klasičnom glasaču da oni, ako oni ne mogu da pređu neki, kako se to već zove, i cenzus i to, pa kako će voditi državu? Ako oni između sebe ne mogu da se sklope, pa kako će on da bude moj predsednik ili tako? Jesu ti dolazili političari na koncerte? Ne, meni nikad. To ja nisam, ti si me, to imate ovu drugu stranu. Ja nisam nikad bila miljenica političara. Da. Koga ćeš zvati na Ušće? Na Ušće? Pa ne, za početak zovem sve na Ušće, zato što se desilo na prošlom Ušću pre 10 godina da nijedan medij nije hteo da objavi ni sliku ni snimak tog Ušća, da se upravo ne vidi da neko ko ima petlju, stav i mišljenje, da može vrlo da bude uspešan čak i ako je zabranjen. Sada ću pustiti live emitovanje Ušća, da svi vide koliko ima. Sećaš se, mislim da sam posle tog Ušća došla i kod tebe u jedan jutarnji program i pričala sam o tome. Jeste, sećam se. Da, posle toga sam, posle te emisije sam bila zabranjena na Pinku. Stvarno? Da. Eto. Kuku? Da. Posle te emisije, da. Na Pinku. Eto, znači nije prošlo 15, prošlo je 10 godina. Eto. Bože. Leti vreme. Leti vreme. Leti vreme, a ti ja sve mlađe i mlađe, a? I sve uspešnije, uspešnije, drago. To je poenta. Ali poenta je u stvari tog Ušća, pusti to, ajde ne vraćaj se u prošlost. To što je bilo je bilo. A to je motivacija. Pa dobro. Zato Ušće mora da se ponovi. Ja dok ne ispravim sve ono što se nakrivilo u prošlosti, neću odustati. Znaš šta kaže jedna moja prijateljica? Pre neki dan sedale smo onako porodično na ručku i ona kaže meni, si ti videla kako ona Karleuša napravila koncert u Beogradu na vodi? Dobro, nije bio koncert, promocija. Pa dobro, ali to je koncert bio za nas. Ti zoveš promocija zbog forme, ali suština je da onako izgleda koncert. Da, spevala sam samo nove pesme. Pa nove pesme, da. I kaže, to je produkcija kakvu davno nismo videli, a ona se razume u produkciju, pa mi je objašnjavala, ne znam šta si imala, ledove, ovo, ono, mislim, sve to nije ni važno, ali važno je da u stvari si uspela... 260 ljudi je radilo na to. Da si uspela nešto u čemu, pa, niko nije uspeo na ovim prostorima kada je reč o muzičkoj produkciji i interesuje me, je li tako nešto, kada napraviš jednom, mora da ti bude standard i minimum za budućnost, ili kažeš ovo vam sad poklanjam i nikad više. I nikad više. Ne, to je standard koji ja postavljam za sve u ovoj igri. A veruj mi, ja kad pogledam promociju moja dva albuma u Beogradu na vodi, već sad vidim da mogu bolje. Da može bolje. Da mora bolje. I može bolje, i mora bolje, i bit će bolje. Pa dobro, uvek može bolje. Mislim, hoću ti kažem, to nije sporno, ali je to produkcijski... To je produkcijski izazov. Za naš ovde prostor. Ali to nije samo stvar materijalnih sredstava. Tamo je sve stvar ideje, truda, krvavog rada, talenta. 260 ljudi je ono gradilo. Mesecima smo pravili one multimedije. Osmišljavalo se sve. Kostime sam... Moju igračicu za 40 minuta mog performansa promenili 5 puta kostime. Koliko si ti kostima promenili? 7. Ja sam se namučila ispod bine. Pa da, pa mogu misliti. Da ljudi mogu da... To treba da napravimo jedan reality sa mnom. Pa što nisi htela pre? Da pokažemo Željku Joksimoviću da može nešto bude gledanije od zadruge. Jer će ovo biti... Ovo bi bilo mnogo sadržajnije. Da je mene kamera pratila svaki put kad sam ja otrčala ispod bine. To bi bio smak sveta. Jer to čupanje i kidanje i ta brzina preslačenja je moj izlazak kao da se ništa nije desilo. Upravo se desila katastrofa ispod bine. Je esencija i srž i poenta show biznisa. Laž ispod bine, a veliki, široki osmeh i sjaj na bini. E, i samo za kraj me interesuje. Znaš kad kažu, ona je pevačica. Tako, pevačica. Kad se kaže pevačica u Srbiji, svi odmah pežorativno to shvataju. Da, pa zato baš i hoću da kažem. Ali bez obzira na to što... Da sam pevačica u Americi, pevala bi Bajdenu. Pa da. Pa dobro, imat ćeš prilike i ovde, da ti kažem. Pa verovatno, neki ljudi oko Vučića kažu, ali ona je pevačica. Šta će ti? Ona je pevačica i drži se cec.
To kažu. Pa sigurno. Pa dobro, svako ima svoje miljenike. Ali kada treba sve da izađe kao gotov proizvod, koliko tebe ima tu u realizaciji? Pesama, koncerta? 300%. Ne, čekaj, pa ipak ima neko ko je napisao neki tekst, nisi ti. Ipak ima neko ko je nešto uradio. Sve ja. Sve ja. Koliko si ti zaista od 100% svega, koliko si ti unutra? 300%. Zato što sam ja pokretačka ideja svega. Ja sam sa svakim tekstopiscem sela da zajedno napišem tekst. Dala sam mu temu, dala sam mu reči koje treba da koristi. Dala sam mu ono što želim da postoji u tekstu. A onda sam na kraju sela i napisala veći deo tekstova na oba albuma. Stvarno? Pa da. Naprimjer, evo, moja omiljena pesma sa oba poslednja albuma je pesma Mašala. Ja sam intergalaktik, turbo automatik, svoj najveći fanatik. Kad se pogledam, kažem sebi Mašala. Eto, tako sam sebi. To si stvarno ti. To sam ja. I onda sam razmišljala, ko bi mogo sa mnom, pošto se pominje Alfa i Omega ovog posla, da nađem i Omegu, pa sam našla Milicu Pavlović, pa sam našla Devita, pa sam našla puno kolega koji su mi se pridružili u realizaciji svega ovoga, za koje ja smatram da su top. Mislim, naravno, zvala bi i Željka, ali on nije želeo da se igra sa nama. Nije želeo da se igra sa nama. Da se igra sa nama, tako je. Ja sam ga zvala da izađe, pitala sam mamu da li može Željko da izađe da se igramo, ali mama je rekla... Ne, Željko. Ne može Željko sada. Željko mora da uči. I, da... Da, tamo ko će završim, a ti realna provokacija. Sve o svemu, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Želim ti mnogo sreće i da nekako u svim svojim idejama... Što misliš, ćete zvati neko da me i ovde zabraniš? Ko? Željko da me zabraniš? Neko. Pa ko može? Neki političar. Političar? Pa da. Ja sam nešto pogrešno rekla. Pa mislim, ne znam. Ne čujem se sa političari. Pa možda, vidi, mnogi se nisu čuli pa kad sam gostovala. Odjednom su se čuli. Odjednom su zvonili telefoni. Ja mislim da su te priče kao, je li zvao neko da zabrani nekoga na nekoj televiziji? Da te izriba. Takva glupost. Da ja, ali gledaj, volala bi da radiš neku emisiju pa da me pozoveš u gostu, da ti sve ispričam o tim zabranama. Znaš kao, koga je zvao? Ne znam, kad hoćeš da budeš važan u ovoj državi, kažeš, zvao me Vučić da zabrani nešto, znaš. To ti daje na važnosti u moje profesiji. Mene niko nikada pozvao nije. Verovala ili ne, ali možda to govori o mojoj nebitnosti. Ja sam super, na primjer, sa Vesićem. Da, pa dobro, Vesić nikada. Ja mislim, nikome telefon okrenuo nije da nešto zabrani ili nešto da traži. Nije, on je super, on je stvarno super. Da, tako da, hoću ti kažem, to su priče i pričice, nikada ni za tebe, mislim, ne znam ko te branio na Pinku, ali mene niko nikada za tebe nije zvao ni za Pink, ni RTS, ni Pink, ni Prva. A ja svuda zabranjena. A ti svuda zabranjena. To su neke neverovatne sile koje samo iz košuljice izbrišu. Ali na šalu na stranu, show biznis jeste jedan sklop urbanih legendi i nekih fama, uglavnom netačnih, koji nas i čine ovako neodoljivi. Tako je. Hvala ti, Jelena, i srećno. Hvala ti za sve. Hvala ti za sve.